Organizacija Balkanske rokske. Evo, nalazim se ispred bolnice u Smederskoj Palanci, gde ćemo uručiti humanitarnu pomoć koju je uputila Srpska kulturna zajednica iz Merana. Neophodna sredstva su bila u vidu sanitarno-tehničkih stvari koje je trenutno neophodno za ovu bolnicu. Kažemo ljudima, ovo je slike, slike, snima. Ljudi koji su pomogli. Tako je, tako je. Može, jako. Ovde isto, pošto to radimo. Ja se zahvaljujem još jednoj donaciji, ovom prilikom Balkanska rok inicijativa iz Velike Plane, zajedno sa članovima Srpske kulturne zajednice Merano u Italiji, uključila se u priču donacije i pomoći bolnici Stefan Visoki, i donela određene količine sredstava za higijenizaciju, koja su nam zaista potrebna u ovoj prilici. Ovom prilikom zahvaljujem se svim donatorima koji su u velikom broju poslali donacije našoj bolnici da bi svi skupa mogli da odradimo naš posao na jednom kvalitetnom nivou u ovako lošoj situaciji. Ja se nadam da ćemo sarađivati i dalje ovako, jer ono što je za mene potpuno prijatno iznenađenje u svojoj ovoj našoj muci je uključivanje velikog broja donatora, uključivanje velikog broja ljudi dobre volje i onoga što je meni najdraže, najmilije, velikog broja mladih ljudi koji su pokazali visok stepen humanosti. Znači, možemo da budemo mirni, Srbiju ćemo ostaviti jednoga dana, očigledno, u dobrim rukama. Kao i uvek, Balkanska rok inicijativa Balkana iz Velike Plane uvek se odazivala kada god je bilo potrebno. Evo i danas smo jedan deo od naših prijatelja iz Italije doneli ovde u bolnici Stefan Visoki. Idemo dalje po svim mestima, Markovac, Poraše, gde god je potrebno, Svilajnac. Pridružite se, budite sa nama i na kraju okrenite 1-0-0-3. Jedan poziv mnogo znači.